Alô, alô, stani tu malo. Kako ljudi da prošli... Oj, još jedan live. Kažete da sa teksturom igram, napokon opet. Između epizod live-ova sam napravio pumpkin i melon farmu i moram priznati jako dobro radi. Samo što Minecraft ima očito nekakav problem i ne ostavlja sve iteme iz prve. Da li mi neko može objasniti zašto? Evo vidite, pola itema ostane u Minecraftu. What? Odlično radi, samo što Minecraft ne radi dobro, kak treba. Kao što nastavite, gradimo crkvu danas. Ništa od onog dvorca, niko od mojih nije htio dvora zgraditi. Tako da, crkva je sljedeća. Ako neće niko crkvu, neće više ni biti tim sa mnom, šta da kažem. Za početak nam treba stik. Smo mi zapravo još... What? Au, neko unclaim ovo. Au. Smo mi live. Odlična veza YouTube, da vidim da li sve štima. Da li sve štima. Vaš kanal. Uživo jesam, gradimo crkvu. Već jedan gledaoc. Jedan gledaoc i... jedan lajk. Može dva lajka, može. Može, može, sam da, da šerujem. Kopiraj. Hoćete danas ništa od reklamiranja? Hoćete ništa od reklame danas? Hoćete ništa od reklame, ljudi? Jer Discord ne želi da mi se upali, a ja, meni se ne da restartati se, komp. Sam da fiksujem ovo, dobro, dobro. Sad moramo gledati gdje je zadnji claim, da sve claimove spojimo. Znači u ovoj ravnini sun, u ovoj ravnini je tako, tako, tun, tun, čekaj, tun, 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 tun. Tun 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 tururun tun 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 tururun tun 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 tun. Sad imam problem sa klejmom. Dobar dan. Tun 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 tun. Remi. Ali se na serve još može dobiti tvitec hranak untrust. A, na slime. Što?
poslao sam. Tun, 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 tun. Treba mi skul. Tun, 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 tun. Tun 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 tun. Ooh, wow, really clean. Sad da još ovo klejmamo ljudi i da rokam. Čekajte, fuck. Čekajte, mora to da se vidi. Dobro, nema veze. Nema veze. Trust, Lea, Kraljica, G, A, G, H, K, I, L, R, Gage the Killer, Gage the Killer, i Lea, Kraljica, je tako. Reći. Sime, zašto si se odala? Dvoje ljudi gleda live. Ajmo svi like. Zašto si me odala? I zašto si se predala? Što ne mogu super break koristiti. Mnogi ste mi pitali kako streamujem, pa... Zanima vas kako streamujem, ha? Mnogo? Ako ovaj video bude... ako ovaj live pređe 20 subscribera, zapravo ako dođemo do 20 subscribera, reći vam kako... Snimit ću video kako ja streamujem. Znači, sve detaljno... Znači, bit će... Bože, koliko će dobar biti tutorial. Kod većine youtubera ne radi jer niko nije novije te tutoriale snimao kao što... Zašto ja toliko često dobijem ovu marku? Sam zato jer imam looting 3. Moramo i ovu vodu. Kupujem claim blokove, znači 6k. Za 6k mogu kupit 5000 claim blokova, 100%, ja vam kažem. Ja vam obećam to. Znači, ako ovaj live bude imao 20 subscribera, radim tutorial kako ja streamujem. Samo mogu reći da preko OBS-a streamujem. Ja sam preko Streamlabs-a, ali jebaj ga, buklo mi je više neta. Pa sam prestao. Vidi Squida, šta si tu lagao, šta radiš Squidu? Ja mogu dobiti... Napokon sam nabavio novi bow. Napokon dobio ja novi bol. Mršam, mrši ti. Beži kući. Uff.
Dobro, nećemo sad ovo da vidimo live. Na SGP-u, da reći. Na SGP-u, pa ja sam od... već skoro 7 dana. Da. Ali mi ideš na živicu, brate. Idemo psihologu. I onako ne vredi. I onako ne vredi. Sutra dobijam majora. Sutra, ljudi, gradimo town. Ovdje je sve šta se može i sve šta se ne može. Jesam ja to... Da li je ovo bio možda deo distreka? Upsi! Kakav je stream lijep, zbračo moja. Šta, upsi, bok te, crklo je sve šta je moglo i sve šta nije moglo. To mi reći, sam da se loginam. Ljudi, imam problem sa netom, pa javim vam se kada to riješim, ostaće stream ovdje, ali mutan sam.
Evo nas ljudi. Eto nas, napokon sam sredio sve. Nisam ni ulazio. Čovjec. Scena Minecraft i evo. Evo ga. Uff, ljudi, znači, evo nas. Opet, net, zeza. Opet. Znači, iskreno nemam pojma ni ja kako da crkvu napravim. Crkvu. Znači, ljudi, ovo neki bug. Znači, doslovno dijamanti su na 62. levelu. Što je totalno nemoguće. Vidite emeralde koliko ih je. Emeralda, dijamanata, svega na jednom mjestu. Ovo je neki bug 100%, ako neko od moderatora gledao u ovo, nije u moje maslo, bome nije, bome lago je braću moja, bome mi lago je. Eto. Znači, zašto toliko lago je, nemam blage. Blage nemam, da vidjet sam. Nešto vidjeti, ne je to. A. Teo Katušić pita, može poz, naravno da može, ako je subscribe-ovan, a za tebe, znam da je subscribe-ovan, ti si jedan od prvih subscribera, što ne mi je dobro gledano, prvih subscribera. Thank you.
4 лайка, 2 корисника. Letići live, piše, ide gas. Bome ću te mutati sad za ovo jer... Šalim se. Ovo samo upozorenje, nemojte mi to pisati. To mi nemoj, molim vas, nemojte mi to pisati jer... To ne da ću vas mutati, to ću vas banat s kanala. Napokon, evo gac, nadam se da vidite sve kako treba. Minecraft scenu, da li vidite? Lie. Znači, sad ćemo to ovako. Ovo će nam trebati za crkvu, ali bome puno ćemo ovoga trebati za crkvu. Ne treba nam ono sad 5-6 stekova, to će nam trebati jedno. Ne treba nam ono zapravo 2-3 steka, ono treba nam 5 stekova najmanje. Znači, mislim da ovdje nekoliko bloka da je razmaka. Imaš samo više, jedna živce. Mislim da ja još sve iteme nisam skupio, ali ok, krenut ćemo sada graditi jer... Evo, točno ću na ovo staviti, to mi reći. Musio, Lea, ko još profić, niko. Ajde, okej, okay, idemo. Prvo što nam traje ovo. Sad moramo smisliti kakve duljine će nam to biti od vrata. Znači... Zex 321 Lea ima 90 godina. Treći razred je 9, nemam pojma, nisam siguran. 9 ili 10, ali glavno je treći razred. Znači, 1, 2, 3, 4, 5. Tu, ne znam da li da, resim ljudi, da li da još napravim? Da li da još napravim? Zex može pomoć, da li da još napravim, da još duljine bude od vrata, sam, ne znam, ne želim ni preveliko, a ni premalo. Šta to bi, braćo moja? Na live-u sam i čekam da Zex kaže nešto. Reci ti što tebe muči. Da vidimo... 20 puta 20, ali... Dobra ideja, Zex. Ali Zex... Znači, ja sam ti mislio onak da ti napravim više slojeva. Ne znam kak da ti objasnim, ali ok, 20 puta 20. Da nađem sam gdje klejm, jer 20 puta 20, znači, to nam jedno odavde treba. Da krenemo od 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja mislim da tu treba jedno... Jedno... Idem po spust blokova koji imam, za vrata nam treba još
Dark Oak, ne treba mi spruce. Da li da dodam 5? Mora 5. I onda tu još kao otvorno, 1, 2, 3, 4, 5 i tu sad će bi 1, 2, 3, 4, 5, tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jako smo blizu ljudi od ovoga. Čini se da ćemo morati još ovdje širiti i još tu klejmati. Zato ćemo, moramo one, kako da to objasniš, šta će to biti? Uglavnom bit će oni zidovi visoki, tam gdje su zvona. Ali, kako mrzim ove leteća drva, sad ću to sve skloniti. To meni je crkoša net, opet. Ne već. Evako ja za net. Idem jedno pola steka. I oko neka budala biram drveća. No šta no. Zex, ja mislim da ćeš ti za jedno... Zex, ja mislim da ćeš ti za jedno... Jedan dana dobijem moderatora ovdje, jer aktivan si, bome si aktivan, najaktivniji si od ovih. Aktivniji si duplo više nego što ovo i budeš cijeli live, barem mislim da si cijeli live. Vidim, aktivan si u chatu, pomažaš mi puno, puno mi ono znači to što mi ljudi pomažu. Jedan, dva, tri, četiri, pet. Kao ovo su vrata. Ali mora kao biti okruglasta vrata. Kako da vam to objasnim? Zapravo ne moraju. Ili da stavim. Ma neću. Koliko ćemo visoka vrata? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Au. 10 blokova ili 8. Osam. Zapravo 10 ću, brate, jer želim buildera. Znači, buildera... Znači, buildera nam treba. Što je veće, to je bolje. Znate ono osjećaj kad brzo klikćete, desni klik na mišu, ono kad kao žilice vaš kakljaju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Još moramo i kvaku napraviti. To meni malo, aha. Ja sam jedan niže, ali okej. Eto ga. Kaj nam sad treba? Treba nam stovna. Što ja nemam kod sebe. Lako za stone. Stone. Eto me za 5 minuta kaže Zex. Ajde, ajde. Ajde. Da li da tak stavim? Uj. Ne, ne kontam. Vidite ovo ljudi, wow!
Da li da ćete dodam? Četiri, da. Jedan, dva, tri, četiri. E tako. Šta sada treba? Je. Znači, šta nam dalje treba? Da vidimo. Treba nam... Kvarc. Pilar kvarca mi treba. Ili... Da vidimo šta je bolje, pilar kvarc ili basalt u ovo. Jer mi se je sad na nekako basalt. Kako se ono pravi? Mislim da treba i ovako. Ne. Pilar kvarc. Au, ja sa slebovima idem graditi. E tako. 8 pilar kvarca. A mislim da će basalt tu bolje stajati. Basalt. Evo ga. Basalt je tu ubio. Znači, basalt je po meni tu roknuo. E, još basalta negdje. Ovo nako ima. Ovo je još moje. Da vidimo šta ja sve prodajem. Pa kaficu još niko nije kupio za 100k, ali okej. Da li neko prodaje basalt? Ne prodaje. Basalt. Jer se basalt može kako kraftati? Spoiliš basalt? Ne može. Znači, krećemo u Nether. Šta si ti tu došao? Da idemo... What? Treba nam blokova. Hoćete vidjeti. Wow, mislim da je god ugašen. Ne, nije. Mislim da će Isus ugasiti god u Netheru. Nećemo sad kupiti ništa. Uuuu, boyfriend. Možete tamo. Mene niko ne napada. Ali je opet crkla ljudi. Las ide pipjetan. A ne zna kako nos obrisat. Šta?
to je moj ovaj taj bajum. Treba mi soul speed, braćo. Joj, zašto ste ugasili? Jer ja tu vidim bazalt. Jako je, da vidim basalt. Dobro. Kako se ti svojim zvuk? Ovo me je kuca, dobro. Fly. Zeks, ja mislim da je prošlo 5 minuta. Dobro, da idemo... Šta bi mogli još dalje dodati? Dodavati. Još da povisimo za jedan. I da... Jer, poviš, jer se ovo može ovako, ne može. Jer zašto se ne može, pitaj ono koje je napravio Minecraft. Kako vam se sviđa za sad? O, ne brinite se, nemam koronu. Ajmo jedno, koliko ćemo dignuti vis. Ajmo izravnati prvo sa ovime. Jer ovo potrebno raditi, mislim da je. Ne sviđa mi se onaj pilar kvarca, zato jer se ne slaže uz boju. Ne slaže mi se uz boju i ja mislim da bi ja ovako trenutno ostavio da ne bude u istoj visini, ali da bude ovako. Koliko smo laj već, skoro pa sat vremena. Znam koliko sam imao para i bolje ti je da ne uzimaš pare tamo. Tako je. Nadam se da se ovo speklo još 14 komada. Neće da bude dosta. Neće ni blizu da bude. Mm.
tako i bolje da skupljam kleja. 1, 2, 3, ok. Prošli smo sav klej. EC. Si tu zeks. Da je ovo stavim staviti, da se peče. Aj mi reći sad da se neće peći sve. Ok, da vidimo šta dalje. Dalje nemam ni ja pojma, ali smislit ćemo nešto. Da li da ja ovako stavim? Da li da tako stavim? Ali da tako stavim, ljudi. Meni se sviđa. I sad kao unutra da dodam ovo. Znači, trebamo još dić. Znači, po meni ja trebam još dić ovo. Došle joj barem... Ovoliko. Još barem ovoliko. Da li je pretjerano? Mislim da je. Ali nema veze ko koga, čekaj vidim. Nije pretjerano. Ne bi trebalo da bude. I tu sam kao mislio ovako i onda da tri bloka dignem i kao neki prozor u bojama napravim. Ali, braćo moja, prvo moramo da ovo da uradimo. Eto ti.
znači tri bloka ovak dignemo. 1, 2, 3, da ne dodiruje ovo ništa. Sad sam se nešto zezunula. Au! Znači što ja sam se zeznuo, ljudi? Ne sviđa mi se ovo. Jojde, mrš, šta vam je? O, sad će svi potrkavati od sunca. Mrš, šta vam? Jojde, jo! Tako je, hvala tebe. Tako je. Ko gleda live? To me zanima. Kad vas je malo, zanima me ko gleda live. Pravljena greška, ljudi. Eto gac. Popravljena greška. Ljudi, sad ćemo malo, možda ćemo ići Bedwars. Možda ćemo malo ići sad Bedwars. Možda. Možda da, možda ne, možda kasnije. Možda danas završimo. Ali ovisi. Sve ovisi o mom raspoloženju, a moje raspoloženje govori idemo u Bedwars.
Znači, ovo vam je ljudi samo početak za, ovo je samo uvod kako će ovo sve izgledati, ja ću uzeti sa sobom da niko ne uzme, a ja idem se logovat na Herobrine. Što da mi preboli. Evo me spilo, spiloks, ne spiloksa, okej, sami igramo. Vidimo, evo, evo sam vjetim, ali negdje više, i jo. Čim ja uđem, ljudi, 500 njih uđe. O, Balkanac. Big A. Tikar. Dobro, nisam se njim. Hi. Dobra, si ideš sa mnom na dejic. Ima duš. Alo, hakeru mali, na mene ćeš tu dolaziti hakovat.
Evo mi ljudi, imao sam neki razgovor da obavim. Nešto vezano za YouTube. Znači... na YouTube mi je na Gmail poslao poruku da ću uskoro dobiti neku nagradu, ne znam za šta, ali nisu rekli koju nagradu ni za šta, sam su mi rekli da je nagrada. Nadam se da nije ništa ono creep i mruš. It's ups. Uvije se da lik je tek imao 8 godina, bok te ne zna pisat. To mi reci, idem. Odmah krećem. Na koga da krenem, idem. Da krenu na snobare, idu na sebe. Dobre, imamo jednog. Dobre. Shit. Jo. Naš lik, aha. Ne, nije ovaj motavlje, šta ovaj moj radi, mamu njegu? Ruša nam je bez ljudi. Meni. Kako kroz mene kopa retard? Retardirani hakeri. Kroz mene doslovno kopa. Nek su killali, nema veze. Haker, gdje ste vidjeli kako lagu je? Gdje ste vidjeli? Nije mogo... Eto me! Ču.
Malo sam ređu sada. Da sam malo... Dobar medo i loš Spider-Man, brate. Nije dobra kombinacija. Da je neko sa lošim skinom. Ko nije da vlada. Ti da. Oh, more. Ti. Ima loška. Jer me čujete vi sad, nadam se da me čujete, da vidimo, jer ima opasnosti gdje imaće crveni kren na nas, a to će biti vrlo uskoro. Ja krećem. Jer ovo zna šta znači I'm Rush. Nadam se da zna. Aha. Šta je bilo? Kako? Reda mi krevet. Okej. Sad maks i bed. Niš ne radi, mutav je. Red. Koji haker? Hakersku ne moš ga klepiti. Haker glupi. Klepam ga i ne moš ga taknuti. Skačem u mapu.